Evo nas na stadionu fudbalskog kluba Čukarički uoči početka evropske priče fudbalskog kluba Čukarički, pa bih htio za početak da vas pitam pre nego što krenemo na priču o Olimpijakosu, kako ste se navikli pošto ste relativno skoro došli u klub. Nažalost, rezultat na vašoj debi utakmici nije bio verovatno onako kako ste se nadali, ali kako ide prilagođavanje na klub? Znate šta, ovo nije skoro moj dolazak u klub. Ja sam u klubu bio pre ovoga 10 godina, imao sam jednu pauzu. Tako, bio sam u Savezu 2 godine, ponovo sam se negde vratio u svoju kuću, tako da što se tiče prilagođavanja tu nemam nikakav problem, dosta znam stvari unutar kluba kako funkcioniše, dosta utakmica sam gledao Čukaričkog, tako da povratak u moju kuću i negde sa verom da ćemo napraviti neke dobre i velike stvari u nekom narednom periodu. Da. Odmah vas očekuju evropski izazov i rival, zaista što se kaže, vrlo ozbiljan ekipa Olimpijakosa. Pretpostavljam da ste ispratili njihov dvomeč protiv belgijskog predstavnika. Pa jes, mislim, šta pričati o Olimpijakosu, suvišno negde trošiti reči, ali moramo nešto da kažemo o njima, je li tako, jedan gigant evropskog, grčkog futbala, jedan veliki klub, sigurno negde nama i u ovom trenutku i čast privilegija da igramo sa takvom ekipom i negde sigurno su favoriti u ovoj utakmici, klub koji ima negde puno evropskih utakmici za sebe, sigurno igrači koji imaju dosta iskusnih igrača u ekipi, ovo što sam ispratio protiv Genka, poslednju njihovu utakmicu u prvenstvu sa Pansera i Kosom, da su iskusna ekipa koja ima, pogotovo njihovim igračima, ako pričamo o igračkih kvaliteti, mnogo igrača sa velikim utakmicama u nogama, dosta evropskih mečeva, ali dobro, znate kako, i mi imamo neke svoje nade, želje, ambicije u fudbalu, uvek ne pobeđuje favorit kao što jeste, idemo da se dobro spremimo. Pokušali smo da istreniramo dva posljednja dana negde, da spremimo se u odnosu na njih, ono što će oni igrati, samo hrabro i sa verom u dobre stvari. Da. Sa kojim biste vi rezultatom bili zadovoljni u Grčkoj? Pa verujte mi, ne bih da licitiram s nekim rezultatom, s kojim bi rezultatom bio zadovoljan. Najvažnije je da negde posle ovog meča, jel tako, imamo dve utakmice, ovo je samo negde prvo poluvreme, i da ostanemo u igri. Ovo što sam gledao, verujem negde da možemo, stvarno u fudbalu, poslednje je nešto što ne treba verovati. Ja sam neko ko treba da prenese dobru energiju na ekipu, treba da budemo hrabri, prvo pre svega mudri negde, da namestimo tako stvari u odnosu na njih, da probamo u nekim delovima normalno terena, da im ispariramo. Ja stvarno verujem u ekipu u odnosu na naš igrački kvalitet. Ja verujem da možemo negde posle ovog prvog meča da ostanemo u igri i onda imamo utakmicu na našem domaćem terenu. Tako da, rekao sam igračima isto također, ne moraju ništa, a mogu mnogo, tako da stvarno verujemo i njih i u ekipu, u sav respekt prema Olimpijakosu. I evo samo još jedno za kraj, tamo će sigurno biti vatrena atmosfera, znamo kakvu njihovi navijači atmosferu prave, pretpostavljam da su igrači spremni, navikli su i ovde, što kaže, klubovi takođe imaju sjajne navijenje. Pa dobro, jeste, okej, mi imamo dosta mladih igrača, prvo negde za njih je možda ova najveća utakmica u njihovoj karijeri, ali definitivno oni, rekao sam i njima sad, i kroz video analizu i na treningu, moraju da veruju u sebe. Nešto što je poslednje, ako izgubimo veru u sebe, u problemu smo. Verujemo u sebe, hrabri smo da možemo napravimo rezultat. Jedino na taj način možemo da napravimo nešto. Tako da ja sam tu negdje da im prenesem te stvari, ja stvarno verujem u to i sigurno se očekuje jedna lepa atmosfera, ako možemo kažemo, po znacima navoda, paklena jedna atmosfera, verovatno jedan pun stadion, ali veliki igrači postaju na takvim utakmicama veliki igrači, tako da na nama je da izađemo hrabro sa verom u dobre stvari. Ništa, ostajemo da vam poželimo puno sreće i puno zdravlja u narednom meču. Hvala i vama puno. Hvala.